U sledećoj epizodi gledat ćete: ispunili smo neobičnu želju jednog muža. Pravimo sočne čoko minjone. Uradi sam postolje za kolače od čaša i tanjirića. Depilacija lica za muškarce. Ko je preživeo? Još jedna tegla za zimnicu. Pravimo turšiju. Mrse vam se kablovi? Imamo rešenje za vas. Budite dalje uz praktičnu ženu. Moja praktična žena.